Ti hoćeš? Možemo. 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 Jel beba nemirna? Ne, divna, ne, ne, jedna divna beba. Ja kažem da je na Ildu, Ilda je bila tako dobra beba, tako da... Kada ste vi bake, ste li razmazali da unučad ili ne? Pa je tate kao bake. Roditelji su tu da vaspitavaju djecu, a bake su da gađaju, maze, paze, vole. A ono stereotipno pitanje da se unučići više vole od djece, sad tu mnogo dolazi do polemike, šta vi mislite? Pa znate šta, mislim, ne možete to tako reći. Imate jednostavno, to je jedna druga vrsta ljubavi, imate više vremena, već ste proživjeli sve one traume sa svojim djecom, tako da polako ste opušteni. U svakom slučaju ne možete ih razlikovati, znači svi se vole, da li više ili manje, to mislim, to su ljubavi koji idu jedno uz drugu normalno. Deca i njihova deca. Hvala vam. Recite još jedno pitanje, recite mi, pošto sada okrećila sezona koncerata raznih, da li ćete otići kod nekog, ne znam kome sledi, od Teta Irović, bit će razni koncert. Što? Mislim, svoje žalanje, šalano i kolega, ali neću. Ne idem, nisam nikada. Ako vas pozove neko od vaših prijatelja? Pa, mislim, moja kumadorica je pravila, tu sam bila i drugo sa estradom, sticam okolnosti. Ne družim se, tako da to su sve ljudi koji su mi kući prijatelji, ali ako oni budu pravili, a ako je baš ko neko sa estrade, ne vidim. A da li vama smeta ta pažnja medija, jer vi niste javna ličnost? Vi ste to spletom okolnosti? Pa dobro, sticam okolnosti, 45 godina sam bila tu i mislim da je to neki dug prema Šabanu i prema svim ljudima koji su tamo dovolili. Podele neku informaciju iz njegove porodice. A da li Ilda možda planira neki koncert? Pa možda na jesen, ali sad. Mislim, jednostavno desi da se mnogo tome mnogo tužnih stvari u maju da bi bilo ko mislim nešto sam što planirao. Tako da ostavimo to za neko bolje vrijeme. Hvala, lepo se provedite. Ali da li si kod Teta i ovi za koncu? Vi niste srce, kako to lepotica danas. Stani ovdje. Stani ovdje. Gdje su? Gdje nam je Vanessa? Dole na jedan stepenik da bi mogu lepšati. E tako. Ajde ljudi! Pucajte! Pucaj! E, može. Zlato. Zlato, pusti mikrofon. Još jednom, zlato. Zlato, ne smijte snikali, ne smijte snikali. Pusti ruke, zlato i pomoći. Zlato, ta boja na vašim usnama označava neku strast. Pa da ti kažem, ja nisam moderna žena, sada se nose one, to znaju žene, oni ovaj... Ruževi, kao da nema ruža, ali ja sam staromodna žena, ja volim jednostavno kako se ja osjećam, takav je ruž i... Znači strastveno? Znači da se osjećam baš upravo tako. To, je to došlo do ovih promjena u ljubavi? Gledaj, oko mene je ljubav, ja vas sve volim, jer potrebno reći bilo šta drugo, znači volim, volim i uvek ću da volim. I to je ljubav. Zlato, izgledate sve mlađe i mlađe. Kako vam to uspeva? Ja stvarno nemam reći. Srce moje, ja sam i prošli. I prošli put sam rekla odludila. Viš kad me pitaju kako si, ja kažem ne znam, nekad za ludnicu, nekad za bolnicu. A sada za veselje, tako da se to kod mene menja. I naravno da se menja i kod vas, jel tako?
vreme utiče, nervozni smo, blesavi, tako da jednostavno, eto. Mislim, ovako kad se spremam kod svojih prijatelja da dođemo, da se lepo osjećam, znam da će da bude lepo, veselo i eto. Da li se spremni? Zato kada si na ti pižami, kada si sad ustala iz kreveta. Pa da onda se cepo, mislim da je ovo kao pižama. Ne, lepo je, lepo, ali malo... Kao da si... Ne. Malo si ne, si izgužbala. Ne, ne, srce, evo, moram da te demantujem. Ovo je jedan jako lep komplet. Da, ako sam takva kad ustanem iz kreveta u pižami, onda je super. Pa morat ćemo i to da vidimo, naravno da si tad lepa. Pa mogu da ti kažem da smo mi sve žene mnogo lepše bez šminke, bez sređivanja, tako da... Mislim. A da li smatraš da preteruju žene sad, kad si već pomenula, sa šminkom, sa estetskim operacijama, sa svim tim? Pa ja kažem, svako je gospodar sebe i svog života i što da ne rade ljudi sve ono što im smeta. Zašto da ne urade? I ja planiram, vidiš, non stop stavljam. Kaže moj sin, dobro, pre mama, non stop stavljaš sve što oko vrata. Kada pa dobro sine bolje nego da to malo onako visi, tako da možda i ja nešto uskoro uradim. Ne znam potrebno. Pa, nikad se ne zna. Od mene to za... Znaš, ja u momentu ili kupim auto preko noći, ili i ovo ću preko noći, možda da uradim, možda ne. Ali ne preteruje nikomu, ničemu ono što njemu odgovara, što mu je lepo i to je to. A reci nam opet si sa Vanesom, zna se da ste drugarica, opet nema goce. Da nije došlo do nekih razmirica između vas dve možda? Ne, pa vam posla, nego za šta? Nekad nismo baš svi pozvani zajedno, sad iz kojih razloga, tako da nekada smo pozvane. Ali družite sveti, se, naravno. Naravno, dolazimo sve tako da se ne... Mislim, to bi bio smak sveta kad se ne bi družile moje oca, Vanesa i ja. To bi mogla bez nje, bez njih? Pa da ti kažem ne, jednostavno ja neki dan kada moje oci. Dobro bre, Gordana, dal si mi suđena u životu. Da, ali jednostavno, znaš, to je tako i ona meni kako, jesmo sojle, suđene smo jedna drugoj. I to puto i hvala ti Bože na to. Hvala vam. I uopšte nije kao pižama. Evo ga, ajde. Ja ovdje nikad neće biti zadovoljni, samo ti. Rezi kad se stane, ja to se uvijek.